zidemse oko sebe, vidim da mi nešto fali, želim stalno prošlost dotaći. Kako se osjećate kad pogledate ovu vašu sliku na plakatu? Da, to su me više njih pitali, a primetio sam da je to sad u posljednje vreme velika moda, da matore pevačice i matori pevači okače svoje slike iz mlađih dana. Mene mnogo to ne impresionira, ali mi je kao podatak je vrlo interesantno. Kažu ljudi da kad nekom počnem da pričaju što dobro danas izgledate ili super se držite za svoje godine, ili vam govore to i kako se uopšte osjećate što vas svi stalno nešto pitamo o prošlosti? I ja pola slušam, pola ne slušam, fino se nasmejem baš kao i vama i gledam dalje svoje posla. Po čemu će ovaj koncert ovogodišnji biti različit ili neće biti različit? Svaki koncert je od ovih godina bio poruka nečemu ili nekome, ili o nečemu ili o nekome. A ovog puta su se ljudi iz Sava centra dobro dosjetili da bi trebalo napraviti jedno autorsko veče. Tu će biti malo više onih kompozicija koje sam sam napisao, koje sam na neki način, pesme koje sam kao koautor nešto promenio i neke interpretacije koje se razlikuju od ostalih. Rekli ste da ne volite jubileje, ali nekako kad god se slave jubileji, mi moramo da pitamo šta vam je bilo najlepše, a šta vam je bilo najteže? Da vam kažem, sve ono što ne valje, ja to jednostavno zaboravim i ne pričam o tome, a ja se trudim da u životu, moj život tako usmeravam da mi uglavnom bude dobro. A da li vam godi ili vam smeta što vas ovako posmatramo kao neku instituciju, kao muzej sećanja na neka bivša vremena? Pa znate šta, navikao sam se za ovih 10-15 godina, zadnjih sam se navikao i ja ta sad drugog izbora nema nego da to nosim. A to je jednostavno što je ovako, kad sam u četiri zida, to čini veliku čast. Imaju li ove pesme i ovaj melos, da kažemo, šansu da prežive ova moderna vremena koja su užasno brza, gde svaki dan nešto novo izađe i pojavi se? I koja je uopšte tajna trajanja? Vi je sigurno znate čim 45 godina uspešno oduševljavate publiku. To tajno trajanje ću ja prepustiti vama. Ja ću vam reći da i u moje vreme, kad sam ja bio mladi, onda je bilo jako puno kompozicija koje nisu ostale. Vreme i publika su najbolji dokaz. Oni čuvaju nešto od zaborava, a ja sam samo taj koji to prosleđujem.